njegov kvalitet je bio kada on je nas kao novinari u stvari podizao na televiziji. Mm. Politika je bio moj prvi urednik. I kod nas se znalo da ti moraš da odgovoriš novinarski. Sve tačno, kako je sve. I pitanja moraju da ti budu novinarska. Nema ništa sa ti lično da uplićeš i ovo. I onda kada uradite po tom principu, on nema šta da vam kaže. Samo promrmlja i prođe. Ako je nečim nezadovoljno. Ja? Ili ne znam, kad me je kaznio, pa sam morala da radim jutarnji program po kazni. Nešto mu je, nešto smo se zavadili oko nečega, jel tako? I onda ono kazna. I sa svako jutro gleda, ne zove, a onda u jednom trenutku nazove. Ko si ti da daviš Vladimira Putina na javnom servisu i vodiš svoju spoljnu politiku? I kažem, zbog čega, ne razumem. Pa mislim, bio je prilog Pussy Riot u Rusiji i onda su komentari naših muzičara koji su svi protiv Pussy Riot, svi su za Putina. Šta sad tu nije, ne razumem. Ništa ja niti sam nameštala, niti govorila sve. Ma, idi sve. I onda kad sledeći put nešto to uradim, ja čekam da me zove, ne zove, zato što nema šta da mi prigovori. Zbog toga što je tačno novinarski urađeno. Jer znaš šta ću mu objasniti i reći. Sećam se one jedne godine kada je bila pesma Beovizija, ali sve kada je pobedila Marija Šerifović, pa su tada svi skočili, nešto je namešteno. Stalno je nešto namešteno u Srbiji. Stalno nešto namešteno, nešto ne ide sve. I onda sam ga ja pozvala i rekla, vidi Saša, ovo ovde nije bilo u redu, ovo ne može ovako da prođe. Šta ćeš ti da, ja mu sve objasnim, prebrojeno je 22,5 na 25,000, aha, Marija jeste pobedila, ovo ono sve, ali to mora RTS da saopšte, onda te, aha, okej, okay, radi emisiju. Znači, on meni kaže da radim emisiju, znači radila političku emisiju, upravo o tom fenomenu, da li je, zašto je, šta je, zato što stalno neko nešto se buni, ima primedbe, i onda sam tačno objasnila šta se desilo i kako i koja odluka RTS.